Znači, svima hvala pre svega što ste došli. Nama je to i lakše i više u opisu posla. Danas smo išli prvo za Požegu. Danas sam prvi put prošao ovim autoputem potpuno novim. I ja ono što da kažem, ne dobro se gleda autoput, mislim, dobro. I ne treba niko u ovoj zemlji da kritikuje to što je napravljen neki autoput i što on danas postoji. To je jedna stvar. Ono što će jednog dana možda biti predmet nekih daljih istraga, koliko je nešto plaćeno i tako dalje, ali za to postoje organi koje države koje će biti napravljena pa će se time baviti. Ono što nije dobro, što je danas trebalo više autoputem do Čačke i Požeg, nego starim putem se čeka 45 minuta na naplatnoj rampi, a usput nema ni ne pumpe novi 130 km i to je malo dokaz kako ova država to neznanje, koje u stvari iz tog neznanja ide nesigurnost, nesigurnosti i neko čudno vaspitanje, ide bahatost, ide odnos prema ljudima, ide vređenje, ide sve ostalo. Znate, ja stvarno objašnjam istu priču. Vi kad znate da vodite neki tim ljudi i ti ljudi vama vide čoveka koji zna svoj posao i zna da ih vodi, oni idu za vama. Nije bitno šta vam piše na vizit karti. Niti morate prema njima da budete oštri, bahati, da ih vređete i maltretirate. To ne. Ne ide jedno s drugim. Ja sam uvijek šokiran kad vidim da imaš autoput 130 km, imaš jednu pumpu i se grati, mislim. Napravljeni su pokojne Saša Tirića kada je tele napadne Murta Nikolića košarkaškog trenera, pa kao baš da ga onako u Sašinom stilu, pa kaže Murta Nikolić, on čovjek ne može da radi dve stvari, u isto vreme da vozi auto i sluša muziku. Ovo, tako i ovi, ne mogu napraviti autoput, uvi se napraviti pumpu i da malo prošire, brate, ovu naplatnu rampu ovde, da može više od dve one rampe da se dižu, mislim, da smiriš autoputem kada je kraj duže ovako. Ali opet kažem, dobro što se pravi dalje prema Čačka do Požege, pošto je to, vratno, deonica koja je najpotrebnija ovoj zemlji. Dobro što se pravi i put bolji od Kruševca do Čačka. Ali ne treba se pravi autoput, ljudi, a naravno neko je košta 900 miliona evra. 900 miliona evra. Znate vi šta je 900 miliona evra, ne zna niko od nama. Posebno kad su Kinezi rekli treba 520, a kad su oni rekli 520, znači nije više od 300, ono da napišem. Ono da potpišem to, to je sigurno. Znači, tu će se potrošiti nekih 600 miliona evra bez veze. Tih 600 miliona evra smo mogli da uložimo u ljudi. Mogli smo uložiti u plate, lekara, medicinske sestre, profesora, vaspitačica. Mogli smo uložiti u bolnice, u škole, mogli smo uložiti u obdanište. Mogli smo uložiti u poljoprivredu, koja treba da bude jedna od najvažnijih stvari koje se razvije u ovoj zemlji. Sa tim parama smo mogli da ceo taj kraj, tamo od Kruševca pa sve do Čačkovića i Čačak, da podignemo toliko da ne možete prepoznati sve. Znači, to je pogrešno. Ja ću uvek reći da je pogrešno. Uvek ću reći da je pogrešno. I uvek ću reći da sa tih bačenih 600 miliona evra po našoj proceni, sa 500 miliona evra koje uložu u fudbalski stadion širom Srbije, to je već preko milijardu. Ja smo i mogli da napravimo zemlju koja svaki lekar kad završi taj težak fakultet ima minimalnu početnu platu od 1000 evra po ne nadalje. Da nam ne odlaze ljudi, nadam za nekoliko godina, što reče jedan moj prijatelj, ti koji njekću da dam. Čitao sam tekst ovog Živića, doktora iz Niša, od 10 neurologa, nisam dobro zapamtio da li dečija samo u bolnici ili opšta bolnica. Dečija klinika. Dečija klinika, o 101. I kaže, tajna bolovanja ne može da izdrži čovjek toliko posla. Trojite odšao u Saudi Spara. 10 o 101. Ova zemlja se prazni. Mislim, ljudi, ova zemlja se prazni. Ovo je zemlja u kojoj se groblje, smanjuju se škole. Ovo je zemlja u kojoj proglašava nastavnike tehnološke viške. Ne može nijedan nastavnik, nijedan profesor, jedan će da bude tehnološki više. Ako nema dovoljno dece, dovoljno 30, napravit ćemo 2 od 15, pa će biti još bolja nastavnik. Ne mogu oni ljudi koji šire obrazovanje i uče decu u vrednostima da budu višak nikad. I ne može niko nije da ima platu manju 700 evra u osnovnoj i srednjoj školi. Od tih par, od tih stotina miliona koje bacamo na glupost, možemo svima njima da povećamo platu. Kad oni ljudi dobiju veće plate, lekari, nastavnici, profesori, vaspitači, medicinski sestre, cela ta ekipa ljudi, cela taj sistem, onda će oni sa tim novcem da odu u prvu prodavnicu,
pored njihove zgrade i kuće da živi. Tamo će nešto da kupe što drugi nisu mogli da kupe. Onda će ta osoba koja radi u toj prodavnici da ima veću platu, pošto je prodavnici imati veći promet. A onda će ljudi koji nešto proizvode u ovoj zemlji imati gde da prodaju, pošto neko može da kupi, pošto ima novac. I to isto je prodavnik. I tako ste jedan ceo ciklus pokrenuli. Ceo ciklus svih tih ljudi, oni imaju više novca u džepu. A onda kada kažete, čekajte ljudi, ne možete graditi školu 3 godine. Mi smo u Beogradu, u vreme kad sam ja bio gradonačelnik, nisam ja gradio, kad moje deca pitaju, tata, jesi ti napravio ovo? Pa nisam napravio ja napravnik, ne mogu da objasnim baš, oni su mali, 7-8 godina. Napravili smo osnovnu školu od 6.000 nešto kvadrata i pitu tomu salu za 100 dana. Za 100 dana. Sad se gradi jedna škola 3 godine. 45 odredišta smo napravili za 5 godina. Znači godišnje 9. E sad, zašto je to bitno? Prvo, deca imaju gde da idu, naravno, roditelji ih ostave, sve to redu, zaposle se neki ljudi koji tu rade. Ali suština je što u svaku tu školu, u svaku to odredište, se ugrade neke cigle, neki beton, neki prozori, neke sijalice, neki parket, neki nameštaj, a to neko proizvodi. I samim tim, ti ljudi koji to prave, oni imaju kome da prodaju, pa ih to raste. I da napravite jednu državu koja se pojavi mnogo više novca, mnogo brže se taj novac okreće, vi dobijete jedan razvoj, rast plata i svega ostalo. I onda ljudi vide neku budućnost ovde. Ono što je rekao Braja, koga znam već 10 godina, se znam od nas dvojica, nije samo novac razlog što ljudi odlaze, nego je ovo ludilo u kome živimo, ova ludnica, ovo je jedan kako se zove više ovde. Ovo je nevjerovatno, to čim nas bombarduje svaki dan, ta mržnja, ta tenzija, to vređanje, sve to. Ljudi kažu, ma neću živim ovde, bre. Neću deca mi odrastaju, ovde i odlaze. Odlazila je moja generacija 90-ih, sad odlaze neke nove generacije. Svake godine nas je 100.000 manje. 38.000, nažalost, više premije nego se rodi. 52.000 ode prošle godine Europsku uniju. Bar još 10.000 Amerike, Australije, Novi Zeland. Tad je Kina postala zemlja da odlaze mnogi naši ljudi. To znači da za 30 godina će biti pola. Onda sam ono što nas ima sad. To je činjenica. Može neki MMF da mu daje pohvale, Svetska banka, evo, super je ekonomija. Pa ljudi beže, bre, odavde. Ako je tako dobro, što beže odavde? Neće niko da ostane radi za ti plati. Pa ja gledam ovde kod vas u Čačku, velika investicija, taj Forver, kako se zove. Ovo je ulica, ovo je dobro. Sad država dala 8 miliona evra, grad dao džabe zemljište, treba da se otvori ove godine, pa kao sledeći će. I kaže, bit će prosječna plata 300 evra. Kome? Kako mislite da na plati od 300 evra nešto pokrenete ovoj zemlji? Pa kako neko može da živi, mislim, mora da preživi, ali ne može da, kako može da živi? Ne može da živi, može samo da preživi 300 evra. Nije to ideja, ljudi. Nije to ideja, ovaj sistem otima od ljudi, mislim. Porezi, doprinosti, jedno je pravi suficit, onda i suficit gradi te stadione, te budalaštine. To mora se promeniti. A verujte mi, sve to može se promeniti u 6 meseci. 6 meseci možda podignete te plate, možda kažete ove projekte radim, ove ne radim. Možda usvojite zakone koji su moji prijatelji pričali. Jedan je specijalni tužilac koji se bavi korupcijom funkcionera državnih, drugi zakon o poreklu imovine. Hajde pođemo u Beogradu, pođemo od mene, da imamo šta sam ja u životu stekao, kako sam stekao proizvodstvo, onda ćemo dalje, nikad nije problem. Onda uložimo taj novac, te škole, ta obdaništa, domove zdravlja, da kad uđete tamo, da znate da će dobiti pravo, nego da svako kaže moja država brine o meni, pa ću da vratim što to je država i da napravite sistem koji radi. Može u svakoj školi da se uvede da dete ima besplatan obrok, može da ima besplatne udžbenike, da pomognemo roditeljima. Možemo predstavljamo pravimo gluposti kao sa školom koju moj prijatelj vodi da ukida te nešto što radi i što ima toliko dece koja se upisuju, vi je spajate s nekim fakultetom koji još nije iz ovog grada. Što to neko radi? Zašto? Radi ovo, radi. Što to onda radi? Što ukidate to? Neko tamo u ministarstvu rekao, ajde spojite. Nemo šta. Znači, to sve može u ovoj Srbiji da se promeni u strašno prezentro. Ono što je takođe važno, Braje poče s tim. Ja sam čovjek koji, ako nema 3 naslovne strane dnevno, kao da je prespavao taj dan. Ne, povukao sam 619 miliona evra, dao sam Kosovo, doveo sam Crnu Goru, tučem ženu, decu, prijatelje,
Da, zvišta, hoću da ubijam ljude, hoću krvi, hoću, mislim, svaki dan je to. Još sam bakterije. Da, sad sam postao bakterije i virus, ovaj, koji uništava sve živo. Evo, ja ću vama da postavim jedno pitanje. To čuje svaki dan milion ljudi, nešto toga čuje više miliona. Ja pitan sve te ljudi, sve te milione koji to sluša, a danas će možda čuti neko od njih i ovo što ja pričam. Da li je ikome od njih bolje u životu što čuju takve stvari svaki dan o meni ili o mojim prijateljima koji se bave politikom na opozicijom strani? Kome je u Srbiji zbog toga bolje? Pa nikom. Pa nikom. A treba sad mi, zbog toga što oni tako lažu o nama, da lažemo o njima. Prvo, to je pitanje vaspitanja, ali ajde to ostane strane. Hoće biti neko bolje ako mi sad pričamo takve stvari o njima? Pa neće. Neće, nikom biti bolje. Biće još gore sve. Pa što vi to radimo? Sad tu se ja trudim da pričamo što manje o njima, da pričamo što više o tome šta može da se u ovoj zemlji popravi i pokrene. Da li smo mi iz opozicije idealni? Ma nismo. Mislim, kakvi idealni? Imamo i mana ko pošte, kao što svaki čovjek ima mana. Ali sve što radi Aleksandar Vučić već godinama jeste da tim ljudima koji odustaju od podrške njemu i su protiv njega ih ubedi da smo mi najbolji na svetu i da sa nama nikako ništa neće biti dobro. Znate, ja sam bio gradonačelnik Beograda. Pobedio sam dva puta Aleksandra Vučića. Drugi put posle mandata od 4 godine. Dobio sam 36% glasova ta lista koju sam ja vodio u Beogradu. Imali smo istraženje, dobili bi više glasova da nije stala demokratska stranka uz mene zbog negativnog imidža. Ali to ne bi. Neko je nešto prepoznao, neki rad, neki nešto drugačije, neko gribu za ime. Neko je prepoznao tome ono što ja stalno pričam svim mojim saradnicima, da je posao političara, kad dođete na neku funkciju, a svi nekad dođu na neku funkciju, je u stvari privilegija. To je najlepši, najlepši posao sve. Da vi tog dana možda nešto da uradite, da te večeri neko ode srećeno spava. Pa ste vi, šta vi, znači nešto, da napravili ste obdanište u vaše vreme, pa neka deca idu tamo, neki roditelji sreći. Napravili ste, ne znam, dva porodišta smo napravili u Beogradu, pa sad se žene porađaju u boljim uslovima, srećeni su svi zajedno, i roditelji, i otac, i majka, i ta deca, sve to je neko lakše, i lekari, i sestre koji rade. Znate, meni na ulici dan danas sreću ljudi decom i zahvaljuju mi se na tome što je neko dete rodio do vreme kad sam ja bio gradonačelnik, mi smo imali tu besplatno van telesnu oplodnju, pa su stotine parova koji su 4 godinama dobile deca. I ja vas pitam, ali ima nešto više u životu da nego da vam priđe neko na ulici, vam se zahvaljuje, eto, meni za nešto što je zaista ogromno, to je neki novi život ili da nešto drugo, pa ne. E, to politika treba da bude. To treba da bude. Da imate neke vaše sugrađane koji ne zna, koji ne znate, koji ste nešto rešili neki problem. Pa šta je ovo vređe? Svima tima koji slušaju sve to i veruju te stvari. Ja ih pitam uvijek. Jel vama bolje na poslu? Nemate veće plate za koje? Jer škola koja ide u vaše dete bolje izgleda? Jer ulica kojom hodate bolje osvete, ima bolji asfalt, trotoar. Jeste sigurniji zbog toga? Jer osjećate se bolje u ovoj državi zbog toga? Pa ne osjećate. E pa zbog toga mi to neće da radimo. Mi hoćemo promenimo to i ako ikad zaličimo na njih, a neće oni dugo još biti vlast, onda smo najbolji na svetu. Ne smo ni da zaličimo kamo li bude vlast. Mi moramo da budemo spremni na mnogi stvari, na mnogi teške reči. Mnogo ljudi ostaje bez posla po Srbiji što ne prihvaćaju neke stvari. Razgovaramo se o tim strancima koje je Borko pomenuo. Ta istina u Srbiji sporo prolazi. Tu su neki interesi raznorazni umešani. Mnogo Vučić da bi dobio to da ga neko potapše po ramenu, ispunjava razne stvari, ne samo Kosovo i kosovska priča, nego i ekonomske stvari. Naše je svima da kažemo ono što treba da kažemo. I naše je svima da kažemo da smo mi narod, zemlja koja je u Evropi. Ja sam pitao u Evropskom parlamentu njih najiskrenije.
je ovo Evropski parlament, odnosno parlament Evrope? Kažu, jeste. Ali Srbija je zemlja u Evropi. Jeste. Što nema mi predstavnika u Evropskom parlamentu? Ako ste parlament Evropske unije, promenite ime, pa se zovite parlament Evropske unije. Pa šta smo mi na ovom zapadnom Balkanu, mislim? Smo mi neki već gubavi, šta smo mi? Ja ne znam više šta smo mi ljudi. Pa vi, kao da biste hteli da mi ne budemo u Evropi. Šta da radimo? Tu smo, brate, nego što se pomerimo, mislim. Kad dođemo kod vas da radimo, onda smo super. Ali kad smo ostali ovde i radimo u svoj zemlji, onda ne možemo nikako da vam priđe. Pa što? Pa dajte i nama tu istu šansu, mislim. Dajte naše deci šansu da se, da imaju bolje školovanje, da okej, okay, mi grešimo, popravit ćemo se, nemojte vi da nas još, da nas gurate do. Znate, nemoj da Francuska podrži projekat Beogradske deponije koji košta 1,5 milijarde Beograđana umesto 200 miliona. Pa nema veze. Kako nema veze? Ili malo ćemo, pošto Vučić daje poslove Kinezima bez tendere, Rusima i sad malo Amerikancima i svi kao dođu i sve. Nemoj, ima veze. Znači, ja želimo kolonija svih zemalja na svetu da bi ovaj naš dobio tapšanje po ramu. I mi, ne tražimo mi pomoć nikoga. Mi sami možemo to sve, samo vas smetate. Ko hoće pomogne, dobro došao je. Sami ćemo mi, sami smo mi i mnogo puta u našoj istoriji, pa ćemo i sad sami da završimo ovo što treba završiti. Nemojte nas pravite malo ludim, da nam poti neku ružniju reč, koju se nam potrebio. I da nam objašnjavate, što reče Borko, treba da vodimo dijalog u Skupštini o tome da kako će na portalu REM-a da se nađu izveštaj REM-a. Pošto svaki Srbin ujutru kad ustane prvo na portal REM-a da vidi šta tamo piše, pa će da dalje. Pa vi nas zezate, koji će taj izvod. Čekaj, ili kako će neki tamo u ministarstvu lokalne samouprave da digitalno pristupi biračkom spisku. Ljudi, mi ovde nemamo hleba da jedemo, mislim, ovaj nas ubi, ne prebija, hapsi, ne zna više šta radi, uništava ljudske živote, mislim, ide ovaj batinaš. Pa nije bitno, bre, da li on koristio službeni auto kad je došao u neki grad da nekog maltretira ili koristio privatni. Bitno što on došao da maltretira nekog. To je suština, o tome možda da razgovaram. A ne o ovoj stvari. Nećemo pričamo o tom. Kaka pet novih članova REM-u, čemu vi pričate? Evo danas mi Ana Stevanović dao podatak. Kaže, u septembru mjesecu Vučić bio 33 sata na televizijama s nacionalnom frekvencijom, 92% pozitiv. To, znači 30 sati pozitiv. Dragan Đilas, to jest ja, bio 2,5 sata, 92% negativ. Znači imao sam 12 minuta pozitiv. Ne znam gde su to našli, ajde. Ne, veta, on čovjek ima 1800. To je čovjek koji je od 15. jula do 14. augusta 798 puta bio na televiziji, 793 puta bio na televiziji na stanicu. 26,4 puta ne. Niko od nas nije bio sekund. Ovaj narod živi u mraku, on vlada strahom i mrakom. U mraku. A 75% ne zna šta se dešava. Pa i to je N1 koji nas vrlo često kritikuje isto koji ovi drugi. Ajde, nema veze, njihovo je pravo to da radi. Pa sad su mi izbacili iz tog poštenog kadra, pa sad više ni tu ne možeš se gledati. A mi smo to rekli tim strancima, ljudi, pa vi svaki put kad dođete kod nas, vi kad odete, pa nama bude još gore. Pa on čovjek napravio demonstracije protiv opozicije, to nikad niko na svetu, oni šetaju protiv opozicije. Pa kako demonstracije protiv opozicije, mislim? Da se spreči tiranija Dragana Đilasa. Pa gde, čovjek, čemu pričate? Pre toga teo štrajk glađu, Vulin i poslanici protiv opozicije. Pa ti imaš štrajk glađu protiv opozicije? Pa mi smo za Monty Pythona, mi smo za te humorističke serije, samo što žalost mi živimo u njima, a ovi se smeju sa strane. On optužio karikaturista, hoće ga ubiju. Kaže, planiraju tentat, ubis. Jesi ti bre lud? To je retoričko više pitanje, odgovor je poznat. Jesi ti lud čovječ? Kaže, hoće da ga ubiju danas i nigdje. I to je ova gajus. Ja to kad pričam u Evropskom parlamentu, oni misle da sam ja lud, pošto ne mora da lažem. Ne, stvarno čovjek rekao 10 puta. I koreks da hoće da ubije. I koreks, od 87 godina hoće ga ubije. Koreks. Čekaj, bre, šta je s to? Znači, ne treba trošiti više vremena na njega i to što on priča. Ne treba, jednostavno, to... Ja mogu da...
od onoga što on priča važno je samo jedna rečenica koju je izgovorio pre godinu dana ovdje zbog izbora Lučanima, legendarnim, poštenim, slobodnim. On je tam bio napad na Nebojšu Stefanovića, što se ona Dijana Hrkalović koja je nestala, kao da nije nikad ni postojala u ministarstvu, i on rekao, Nebojša ide kad idem i ja. Evo imam ja za njega jednu poruku, pošto Nebojša mora da ode, pošto ta tata umešan u sve što postoji, a ti si čovjek koji ne laže predsjednik države, znači spremaj se ti zajedno s njim, prijatelju, nema što drugo ti kaže. Čekaj, Nebojša Stefanović rekao, moj otac nema nikakve fitness, nikakve veze sa firmom GIM. Rekao to, jest. Onda se ispostavi da tata išao u Krušik u delegaciji. Onda kaže Vučić, pa može svako da je u Krušik. Dobre. Onda se pojavi viza tatina, dišao u Saudijsku Arabiju u ime GIM-a da pregovara. On kaže, podobno, svako može da pute u Saudijsku Arabiju. Jer, inače, svaki Srbin kad se probudi prošlog dela, kad je prvi let za Saudijsku Arabiju, pa da krene tamo, to go nije bio. I sad i to prošlo. Sad se pojavio danas, zvanično. Italija. Da, Italija. Ministarstvo, u delegaciji ministarstva policije bio i otac Nebojše Stefanović. Italijani rekli, jeste, pošto pregovaraju da im daju ovu namensku industriju u Kragujevcu, Beretti, čovjek išao iz GIM-a 3-1, jedan taj Stefanović. Čekaj, pa da li ste mi vi normalni? Pošto to već stvarno se smijemo na to. Znači, čovjek bio u svim mogućim delegacijama i poslovima te firme, ovaj je rekao 16 puta, moj otac nema veze. A nigde nije zaposlan. Pa da, ma jok, živi od vazduha. Ali neke stvari se menjaju, da ne bude sad kao negativno. U ovih godinu dana, i tog Jutku smo istali na čisto, i tog Simonovića što palio kuću čovjek, i Siniša Mali, univerzitet na kraju imao snage, zahvaljujući ovim studentima, ali i rektorka univerziteta i tim ljudima koji imaju neki svoj dignitet, nemojte da, i ponekad smo prekritični prema svima njima, da kaže jeste plagirao si, ne može da ostane ministar, bre, nema tog, nema tog ministra kome je dokazano, to čak i u Srbiji ne može. Sad im kao i Ogo Bradović je morao pustiti. Prvo ga je stavio u zatvor, pa ga je stavio u kućni pritvor, pa na kraju morao ga pustiti. Da se nije neki narod pobunio, da se nije o tome pričao, pa ne bi taj izašao jedan čovjek iz tog zatvora pritvora nikada. Ovi iz pošte, kad su se skupili, pa radni nalozi, otkazi, na kraju ne kažu, ma ne feramo 3%, na kraju u 10 uveče, evo 20% veće plata. Kogod je pružio i kogod se skupio, se kaže, nije se dao na kraju pobediti. I naš posao je da ovu zarobljenu zemlju oslobodi. I mi jesmo okupirana zemlja, ljudi koji ne znaju svoj posao, koji su bahati, koji vređaju, omalovažavaju druge, sve ono što uz prostu gebasovsku politiku, sve što radimo mi njima, reći radili nama. Stvarno čovječe, ja ne znam više, kaže Martinović, onaj simpatičan čovjek iz Skupštine Srbije, kaže opozicija, djelac kontroliš u sve medije u Srbiji. Ti moraš si uvuć, stvarno, ti si uvuć od Vučića, mislim. Koje bre medije, kakve bre medije, a šta pričaš ti čovjek? Ajke, rođene, treba ta neki test da se uvede, da vidimo da li ti ljudi mogu da budu u funkcijama. Znači, Milenko Jovanov piše, kaže, opozicija hoće da zarobi Srbiju. Mi da zarobimo. Pa kako mi, čovječe, mi smo opozicija? Mi smo zarobljeni. Pa da. Da, a kako si rekao, ima ova, ti Borko mi danas pričao ponovno, ko je rekao za Borko? To je to. Ne bih ja više o to. Ja bih samo za kraj i onda da odgovorimo neke vaše pitanje, držimo samo ove monologije. Nekoliko još ostalih stvari. Oko bojkota je Borko rekao sve. Ono što je za mene mnogo važno. A u ovom trenutku, po istraživanjima koje se rade po Srbiji, koje su vrlo diskutabilna, jer narod je u strahu i pitanje ko sme da kaže, za koga glasa i tako dalje, poslaka i telefona. Nema veze, je 43% SNS, 17% je opozicija, kao opozicija, ili ne imenuju za koga su, 14% je Savez i negdje oko 4% je PSG. I imaš nekih sitnih manjih stranaka koji imaju po 1%. Tako da. Ovo kad pogledate, dobijete neki odnos od 43 prema 35.
vlasti u opoziciji. Na sadašnjim istraživanjem, u sadašnjim uslovima straha, pitanja koliko li smaju da kažu i u sadašnjim medijima. Ovo je danas realna odnos. Uz ovo se. 9 meseci slobodnih medija. 9 meseci šoka za ljude. Znači, nisu mediji samo zbog poruka koje šalju. Nego bi oslobađanje medija ljudima pokazalo se oslobađa nešto u Srbiji, da se nešto menja. Ne može koji će ga tera da glasa, ne može da mu preti, tako dalje, tako dalje. Sve ovo menja na način da oni više ne mogu da budu ovako. Mi, mašinice i ovi elektroinženjeri nisu loši, ali mašinci su bolji, naravno. Mi mašinci volimo brojeve matematike. Znači, danas Aleksandar Vučić. Inače, ovo kad pretvorite, da ne bude da ja nešto pričam bez veze, ovo kad pretvorite na one koji kažu da će sigurno izaći na izbore, onda SNS dođe na 55%, pošto jedan deo neće izaći na izbore, kažu nećemo glasamo, prihvatamo ideje bojkot. Onda oni zaista dođu na 55%. Ali samo na tih 2.700.000-800.000, koliko je danas projekcija, ljudi glasali u Srbiji. I onda kad mi ću Vučić 55, a kak je 50? Znači, ja ću vam dati brojeve. Ja potpisujem svaki drugi broj. I sa svakim sa svojom da pričam, o tome ja dokažem da je otakšno. Danas Aleksandar Vučić, po svim tim istraživanjima, ima 1.500.000 glasova u Srbiji. I Dačić i ova njegova stranka, koalicija, više ne znam kim je, ima oko 250.000 glasova u Srbiji. Ovo su njihovi brojevi danas. Njihovi brojevi danas. 3,3 miliona ljudi bi danas glasalo, toliko glasa na svemi poslije izbora, koliko bi priglasali sad. Znači, oni u ovom trenutku, kad to saberete, bi imali preko 50%. Šta se dešava? Šta se dešava kad su slobode mediji, kad nema straha? Ovo što mi insistiramo i sa Evropinima i svima, da nam daju to što je dobila Makedonija, to što je dobila Crna Gora, da ne može više neko te maltretira, da mora da glasaš, da mora da slikaš listić, dovedi 5 ljudi, 10 ljudi, da te zovu 12 sati na kuću i kažu pa vi još niste glasali. Pa kako znaš da niste glasali? To je pritisak strašan na ljudi. Šta bi se desilo? Evo, ajmo minimalno da za 9 meseci slobodnih medija Vučić i SNS padnu na 1.400.000 glasa. I nek ostane SPS na 250.000. Ovo 1.400.000 i ovo 250 je 1.650.000. Znate šta bi se još desilo na tim izborima? Ne bi izašlo 3,3 miliona. Izašlo bi više. Jer bi narod dobio veru da može se pobedi ovaj. Najveći motiv izlaska na izbori glasanja kod ljudi koji su protiv ove vlasti je verovanje da može da se pobedi. Ako ne veruješ da može se pobedi, pa nećeš na glasu. To je kao u sportu. Onaj koji ide na teren misli će izgubi, on će izgubi. To je kao moja zvezda ove Ligi šampiona. Kad primi prvi gol, primi još 5, misli, pošto samo čekaju kad će padne taj prvi. To je to isto. To je to isto. Na izborima u Srbiji je 5. oktobra glasalo 4,5 miliona ljudi. Ne može se ponoviti više. Sad možda glasa 3,800 do 4. Ali verujte mi, na ovim brojima je dosta i 3, jer oni su manji od 50%. To je kraj. To je kraj. I imam još jedno pitanje za vas. Ako je već toliko jak, ako svi su za njega i za njih, pošto ne pusti slobodne medije, što ne pusti malo neki REM da se izabere od 9 ljudi, što reče Ljubana, kao fiskalni savjet koji su ljudi, bre, kažu ono što misle, mogu ja se slažem, ne slažem, ali niko ne utiče na njih. Pa da oni kažu, nema Pink mesec, informativni program zbog ovog ludila koje pravi. Pa ne može se desiti da na 4 televizije sa nacionalnom frekvencijom privatne ni jedan lider opozicije nije gost 4 godine. Ni jedan. Niko, ni Boško, ni Zoran, ni Vuk, ni ja, ni Borko, niko! 4 godine, čekaj, da li je moguće, niko nemi film, čovječe, o nama po ceo dan priču, nikad niko naš glas nije čuo. Znate li šta se menja kad tu televiziju mogu dođu neki Majić, neki Teodorović, neki ljudi koji su glumci, umetnici, profesori, akademici, ekonomisti, pa oni pričaju, ne mi, oni. Ljudi počeo da menja. Pa da, šta, da dođe taj Milan Jovanović da priča kako mu spalio kuću ovaj što je bio predsjednik opštine
u Grosnu koji sad preti tužiocima, mislim, gdje je ovo ide? Šta će ta Marija Lukić, taj Aleksandar Obradović da ispriča ovo za... Ne ja, oni kažu ovaj Đilas slaže, on je zbog politike. Evo on, čovjek, nema veze, nisam. Sve se menja. I toga su oni stato ne daju. I to se sve menja. Znači, ovo što sad deluje kao neka snaga, stabilnost, to jednom danu će da nestane. Ima ovde starijih, čak i od mene, što nije tako lako, koji se sećaju i Berlinskog zida. Koliko ljudi u istočnoj i centralnoj Evropi verovalo da neće komunizam da do kraja njihovih života bude na tri dana preko što je pao zid? Koliko ljudi u Rumuniji hoće skinuti Čaušesku, a napravio miting onoliki, jedan počeo da viče i sve se sruši? Koliko ljudi u Srbiji koji su se borili protiv Miloševića je verovao da će on da bude vlast dok je živ? Koliko hoće? Pa ja prvi sam mislio ovoga, bre, niko živim. Srušio se sistem. Sutra. To se svi pitali, pa kako je bio vlast? A SPS u to vreme imao ozbiljne ljude, noge, koji znaju posao. I na mestima nekih i direktora preduzeća i svuda. Ovi, bre, nemaju niko. Ovi imaju Stefanovića, imaju... Ajde da ne pričam, ja opet će kažem i ova Đila šta priča. Kad sam vidio one slike su otvarane ovog autoputa, kako su se neke gospođe obukle, ja sam nisam mogu da verujem. Čekaj bi otvaranje autoputa. Šta je ovo, ljudi moji? Neke hiljade evra na njima, mislim. Neki šeširi. Če, ovo ne, vratno kao da je bal u hotelu za Jugoslaviju, no, predratnim. Znači, nemoj veze s realnom. Znači, ovo kad se bude srušilo, pitat ćemo se da li je bilo mogu. Snimat će se serije o ovim stvarima. Čekajte, da li verujete da oni ubeđuju ljude da su Beograđani glasili da se jedan most skloni sa reke i premesti u park? Pa kako može most, ko je došao na ideju da most skloni sa reke u park? Pa ja kažem, u šali, naravno, pošto opet će mi iskoristiti snimke protiv mene. Ja kažem, to da je neko predlagao, pre 30 godina došli mi neke čike u Belom i odvele ga na razgovor u neku ustanovu. Če most na reci, znači da je reka i ljudi treba pređu, da se napravi most. Kako može u parku da bude most, šta da pređeš i da ne da parku u drugim? Ste vi ludi, šta? Ja stvarno mislim, to se već graniči sa neverovatno. E to vam je danas. E to mi treba pamet. To može promeniti, bez problema. Znači, rekao si i jedan i drugi. Znači sad svi moramo zajedno budemo u toj borbi. Jer drugačije, to je logično, ne možemo protiv okupatora da se bori svako za sebe. Da li svi mislimo isto? Pa ne mislimo svi isto. I to je tako. Ali jednostavno, pogledajte ljudi ovo što je nad nama, mislim, ovo je neverovatno. Elementarna nepogoda, čiji ćemo rad, vidite kad se, kao poplava, tek kad se voda povuče, vidite šta nam je sve otišlo, mislim. Vi vidite da je poplavljeno, ali tek kad se stoni vidite. Tako i ovo. Ja ću da ovu moju današnju priču završim sa još jednim genijalnim profesorom iz mog grada, koji srećam još nije primljen ovde, ali ne znači da, ne znači da neće. On je kao pelcer, ono što je najluđi zupan šire po cijeloj Srbiji. Ovo, vidite, mi u Beogradu se onda smijete za kada, ne bude samo onaj Đilas pričao teške stvari, ali ovdje neke brojeve pokazao, pa će neko nešto zapamtiti. Mi u Beogradu imamo reku, imamo Kalemegdan. Znate ono, kad je Dašić ono objašnjavao Kale, Kalemegdan tvrđava na svom maternjem engleskom jeziku, brdo Kale i tako dalje. Oni su neviđeno zabavni, samo da nisu na vlasti, to je mali problem, pošto uništiše sve živo. I sad mi imamo šetalište, reku imamo Kalemegdan, i uvijek je bila ta težnja kako s Kalemegdana na reku, s reke možeš ili gore ili dole, mislim, ne možeš te popneš, ne možeš stiđeš. I kažu oni, evo, mi smo smislili, dobro. Znate, tu imate, znači imate šetalište, imate, ima pruga, ima ulica i onda kreće brdo. Napravit ćemo, kaže, pasarelu. Te pasarelu, pa kaže, preko pruge, preko ulice. Pa kako to vezimo, znači, kada je druga strana ulica, opet nisi na Kalemegdanu, čemu služi pasarela. Ne, ne, tako treba, dobro. Pasarela, ko košta 218 miliona dinara. 2 miliona evra. To kad mi kažu nema para za ovo što ja pričam, 2 miliona. Kako je 2 miliona? Kaže, a to je umetničko delo. Kako umetničko delo? Ima napravljeno, mislim,
Imaš na Ibarskoj magistrali, pa se pasa, ali košti 50.000. 2 miliona, dobro. A šta će nam pasarela, kaže, pa ide, napravo pešački prelaz, ide preko pruge. Mi im kažemo, ljudi, pruge više nema. Sklonili ste pre 2 godine zbog toga da na vodi. Nema pruge. Oni kažu, pa dobro, nema sad pruge, ali kad je rađen projekat, bila pruga. Kako vi ste normalni? Pa košta pešački 1.000 evra, što dajete 2 miliona evra za ovo? Ne, ne, tako treba. Dobro, koliko ćete graditi tu pasarelu? 270 dana. Mi kažemo, šta gradite bre 270 dana, jeste ludi, pa tu nema 70 dana posla, mislim, ono metalno, konstrukcija, pređeš, izbetoniraš prelaz i te prite si s druge strane, mislim. Znate koliko ste gradili pasarelu? 900 dana. Ta pasarela je simbol vlasti SNS-a za mene. Besmislen projekat, apsolutno besmislen, koji košta milijone evra, či bacanje para koje treba se ulože u neku nešto pametno. Preko pruge koje nema više i radi se 900 dana. E, to je današnje ovo. To je današnje. To je sve. Znači, ono što ja imam sam jednu molbu. Neki od vas su tu i bit će deo je priče sa želom se nešto promeniti. Neki će želeti sutrašnje da budu u politici. Samo da ne zaboravimo nikada da politika možda bude najlepša stvar na svetu i da ako se njome bave pravi ljudi, da mogu da promene ceo svet. I da mogu da od ove zemlje naprave čudo. Znači, od ove zemlje koja je zemlja nekih ponosnih ljudi, često nas je taj naš ponos i koštao i ljudskih života, ali smo takvi, nismo takvi, šta sad, nismo Švajcarci, nismo Česi, kogod dođe u Prag, nova sila, oni mu daju ključ od Praga, nikad nisu ratovali, mi smo neki drugačiji, misliš, šta dalje? Ali ovo je neki narod koji je išao preko Albanije i sa mirisom svoje zemlje čekao da se vrati, izginuo u Albaniji, izginuo od prokletnjama, umiro na Krfu, umiro na Kamarčalanu, 30.000 tifusa, ali su sve vreme imali to kao u sebi, to Srbije. Kada došli neki i rekli, sad ćemo damo Arapima to zemlje. Pa ne možda niko, mora se vrati to. Svaki hektar zemlje koje ste prodali strancima, mora se vrati Srbije. Svaki rudnik mora se vrati Srbije. Jer da je vlast pre vas prodavala zemlju i to, pa danas ne bi bilo države više. Znači, to treba se promeniti. Se napravi da se uloži u obrazovanje, da se uloži u bolnice, da se uloži u ljudi. Da te pare koje trošite na ludorije vaše se vrate ovo. Da te pare koje odlaze kroz korupciju koja je nivou 60% u poslednji, 60% su građani. Evo, Borko je pričao o EPS-u, o gradu, Beogradu, i niko ne znamo šta su ti softveri, možda proda u kojoj ceni hoće. Znači, taj Kokeza, imao firma 2012. jedan tender je dobila pošto je li vlast, pre toga imala je 150.000 evra. Posle 3 godine 52 miliona evra i 200 tendera pobedi. Čekaj, evo, ovi muški znaju futbol. Verujete, Slaviša Kokeza je za najveći stručnjak za internet u Srbiji. Jer ima jedan čovjek koji to veruje. Znači, to promeni. Te pare unesemo u ljudi. Pokrenemo državu, pokrenemo privredu. Menjamo vrednosti, te realitije, sklonimo to da ne truju više našu decu. Tamo ti nastavnici je pala i počnemo da pričamo o pozitivnim stvari. Ne samo negativnim. Znate, mi smo 1. septembra pričali o tome da se za tu zadrugu, kako se zove, zadrugu, pa, ne daš nima žena, mi to je stvarno. Da se je prijavilo 70.000 ljudi. Da li jeste, da li nije, ko to zna. Tog dana krenulo 60.000 đaka prvaka u škole širom Srbije. Sačekali preko 3.000, ja govorim učitelj i učiteljica, a naša predsednica iz Renina, Dejana mi stalo govori, to su profesori razredne nastave. Ne da je ko lepšo, nema veze. 3.000 njih je sačekalo. Sa platama manjim od 500 evra, 470 je početna plata. I oni će im dati, ne samo da ih nauče brojeve da sabiraju množe i slova, učit će ih vrednostima, učit će ih ljubav, učit će ih prijateljstvu. Sve će to za tu malu platu da ih uče. A što pričamo o farmi i zadruzi, a ne pričamo o tim ljudima? Sad što te neke ljude da izvedemo u prvi plan, da pokažemo
Kako su oni veliki u stvari. Oni koji će sa našom decom biti možda i više podal nego mi koji radimo. Pričamo o njima, pričamo o njima s pitačicama koji drže u odorištu, u prostorim u srednjoj školi koji se susreću sa milion problema, njihovim pubertetima, agresijom koji crpe iz ove agresije, ovo ludilo ove zemlje. Ajmo njima da pričamo. Ajmo pričamo lekarima koji spašavaju život, a ne samo onima da li neko traži 500 evra za operaciju ne traži. Ima mnogo više ovih, 10 puta, 100 puta više ovih koji rade svoj posao kako treba. Ajmo pričamo o tim ljudima. Ajmo pričamo o pozitivnim stvari. Ajmo da ovo ludilo odgovorimo nečim pozitivno, ne samo ubacio nas čovjek u film, u seriju, u ludnicu, što reče Vesna Mališić, i zaključio vrate, neće ne put, ali da ćemo kroz prozor, prepusti vrat. I onda dođe da napravimo to što treba da se napravi. I onda će ta deca dosti ovdje, tu će ide svetlo, pravimo, nema, sve će se promeniti. Ja da u to ne bi, bio danas ovdje. Ne bi stavio 45 minuta na ovoj vašoj naputnoj rampi koja napravi svakom času. Znate, iskreno, ja u to toliko verujem da nadam se sam bar deo tog suverenja preneo na vas. A i da vi ne biste li bili što vas ovde, nego biste sedeli kod kuće i gledali druge stvari. Eto, ja sam imao toliko da vam kažem, ako sam malo dužio, izvinite, pričao sam najiskrenije u ono što zaista verujem. Ako imate neko pitanje, spreman sam da odgovorim. Evo te samo ovde profesor, pa niko ne smije šta pitam. Kad će Vučić da ode? Ima neko lakše pitanje, za šestnicu. Dajte nešto, dajte za deset odmah, ima nas koji smo mi prosili ko sam zaraz nešto, smo svi najbolji studenti. Dobar je prosili. Ne može niko da kaže kad će, ali možda kaže da se ovde toliko toga promenilo. Samo što mi to gledamo iznutra. Mi neke stvari više ne primećujemo. Ja sam nabrao šta se promenilo 5 godina. Znači, mnogo toga se promenilo. I tek će se promeniti. I neki ljudi su digli svoj glas i bune se. To što ste vi večeras ovde, znači ste nešto promenili. Jeste i vi spremni da se borite čim ste došli ovde čas da sedite i da slušate mene i Boga. Znači, ja sam čovjek inženjer. Nekad je to dobro, nekad, moji saradnici kažu, nekad nije dobro. Ali ja znam, to su nas učili, matematika i filozofija su nekad bila jedna nauka, to je logika. Neki procesi koji idu, oni mora se završiti, ne mogu da nestanu, mislim. Ovdje je jedan proces krenuo i taj pad ide. Nemoj neko da se ubeđuje da te, sve što narod vidi, da ne utiče na podršku Vučića. To je glupost, bre. Što je, mislim, besmislica. Znači, taj proces je krenuo. Da nema te podrške, nažalost, sa zapada kome su... Znači, da kad bi se odnosili prema Srbiji kao prema krizi u Makedoniji, u Crnoj Gori, bi naterali ga, imaju način da ga nateraju, da samo da slobodne izbore, mi bi to već završili. Ali, okej, neće pomognu, mi ćemo sami. Ali jednostavno ne može više. Znači, Siniša Mali je 5 godina objašnjavao da ima doktora. Pa je čak i ta komisija FON-a rekla da je okej. I na kraju ova deca i taj hrabri negdje jedan deo univerziteta i nema više doktora. Pa se pojavi Miće Megatrend da zasmejava. Da zasmejava ljude. Prodaje za 50 miliona. Ali dobro, Miće je specifičan lik. Znači, sve se to videlo sad. To ništa nije bilo pre godina. Pre 6 godina sedma su hapšili moje saradnike iz grada i sidele su po pritvoru 11 meseci. Da nas nema optužnice i suđenje. Sad kad uhapse ljudi iz moje bivše firme, pusti ih isti dan. Znači, neke stvari se menjaju. Verujte mi. I to ide kad su on pao. Da li će se srušiti sa 10 godina? Ili godinu posle, ja ne mogu da kažem. Da vas ne važem, mislim, nisam baš toliko vidovit. Ja sam vidovit samo da znam da će opet sušiti tri naslovne strane, a ovo drugo... Ovo drugo ne mogu da pogledam. Ali ne može ovo da traje. Ne može jednostavno. To je prešlo svaku granicu. Promenio se malo i odnos sveta prema njemu. Da učer su imali ovog njegovog drugara, McAllistera, koji ga hvali, vrate, kao da je najveće čudo. Sad više nije baš tako. Sad ipak neko nešto kaže da to nije tako, pa jedan ideš na Evropske komisije, pa sad ovaj od juče koji se krije. Znači, sve se to pojavi. Znači, mi smo bili u Evropskom parlamentu pre, evo, Ljuban i ja, pre 15 dana, pričali sa mnogim ljudima tamo. Nije im Srbija baš u centru pažnja, mi ćemo napraviti da bude. Opet kaže da nama je ovo. Nema to veze s njim. I da dam još jedan podatak. Mene pitaju često,
Pa kako Budimpešta pobedila opozicija, kako u Istanbulu pobedila opozicija? Mi smo imali to u Beogradu pre 2018. godine, ali tad nije bilo spremnosti da svi budemo na jednoj listi. Da smo bili svi zajedno 2018. mi bi ga pobedili u Beogradu 2018. Na kraju je opozicija dobila 38% glasova, on je dobio 44. Takva rasetkana opozicija. 120.000 ljudi nije glasalo koje je glasalo na predsjedničkim godinu dana rani. To su opozicijani birači, to je još 13%. E sad malo ipak sazrelo to da moramo više budemo zajedno, ne može svako za sebe. Tad nismo uspjeli ih ubediti. Što da radimo, idemo dalje. Znači, hoću da kažem da stvari drugačije i da se menjaju. I da on zna da ko ima slobodne meni naš pobedjen izbor. Znači, šta je problem s Evropljanom? Opet ponovit ću. Nemojte gubimo vreme da koriste službene automobile posle poslovne koriste. Nemoj stvarno da pričamo o tome, molim vas. Hajde da pričamo o tome što idu prete ljudima, što ne smeju da glasaju, što ih kontrolišu, što imaju spiskove za izvođenje, što mislim, se bave takvim stvarima, što kupuju ljude, što prete ljudima, što izbacuju dete iz obdaništa, što otac ušao u SSP ili je lajkovo nešto u Žitorađe. Ali kad smo digli frku posle dva meseca, vratili su. Hajde pričamo o tome što su Mirjana i Marija, profesorke matematike, Evropske bogove crkve, ostale bez posla, neće popodne da botuju. Hajde o tome da pričamo. Hajde pričamo o službenim automobilima i portalu, kako je bila web strana REM. Evo ko sedi u tom REM. A ne kako je bila web strana. Ali to će doći na REM. To će doći na REM. Pa nemoj, bit će da bude ko Lukašenko. I on ima taj, to je onaj genije koji je rekao u parlamentu Srbije, u nas je demokratija, najvažnija sloboda, nema ni jednog opozicionog poslanika u parlamentu. Kraj. Neće ti ovo imati. A neće, pa ne treba. Za ovom opoziciju se ulazi. A ne, ma kakva ta opozicija? Ko će to ja? A zato će on biti sam. Znači, ne može da traje dugo, sešćemo, vidjet ćemo se mi opet, pa vidjet će nam. Izvolite. Ako bih mogao dodam na vašu konstataciju kako nas gledaju evropski parlamentarci i ostali, na primjer, na takmičenju u osnovnoj školi, najbolji đak u odeljenju ide na takmičenju. Šta može pomisliti neki evropski parlamentarac kad vidi Pavlu kako igra kolo u paraliji, Dačića kako igra na veseljima i koje kakve gluposti koje rade van diplomatskih kanala, tokova i pravila. Pa reće, pa kakvi li su ovi ostali u Srbiji kad su najbolji ljudi ovakvi? To je ukratko odgovor na to pitanje. Dobro, imamo toga, ja vam kažem. Naš narod ima i kvalitet ime manje, kao i svaki drugi, nismo mi drugačiji. I u politici je tako, vi kad pogledate neke svetske političare, pa nisu mnogo daleko ti koje ste vi pomenuli, mislim, da sad ne imenujem ja, pa da nas bombarduju opet. Ali njihovo ponašanje, njihov izgled, njihove rečenice, kad pogledate, shvatit ćete to jedan trend koji postoji svuda i da smo mi prvi put počeli pratiti svetske trendove, pa i ovi naši ne izgledaju baš najbolje. Ali, znate kako, ovaj narod, ja ne vjerujem to priču, ovi narodi su kao bolji od drugog i tako dalje. Ja kažem, dajte Nemcima platu 300 evra, vidite da li se ponašaju, kako se ponašaju. Mislim, pustite na toga, u Beču je prošla plata 2600 evra. Mnogo lakše biti i pristojan i fin i pun razumevanja i tolerancije i ne saljati se na ulici sa 2600 evra nego sa 300, mislim. Znate, vi sa 300 dođete kući, dete vam traži sladoled, vi ne možete kupiti sladoled svaki dan. Ne možete kupiti novi bicikl. Ne možete patike mu kupiti. I onda dođete kući i gledate u zid ovako, sa glavom, u šakam. Da imate 1000 eura platu, gledali ste kroz prozor, pa biste videli šta se sa ovoj zemlji ne valja. Znači, to je tako. I ono što mi imamo. A mi imamo to da nažalost, kako to nazovem, naučeni da, za razliku od Danaca, Šveđana, Švajcarac, oni kad se rode i poštuju onaj sistem, on ih iznese gore plata 3-4. Mi moramo da se borimo na svakom koraku. A da iskoristimo tu našu, ne samo u košarci mojoj, nego i u životu, u privredi, u biznisu, u svemu. Tu kreativnost, improvizaciju, to što znamo. Hajde napravimo nešto od toga. Hajde gledamo mi nas. Pogledajte, imate Orbana, imate Erdogana, imate raznorazni po Evropi, da ne govori preko okeana. Možda i oni igraju, samo ih ne vidimo, mislim. To je Trumpa sam vidio, mislim. Nije važno.
nemoj da pričam previše, Borko Vucina dole za ustavljeno. Znači, da, neimenovan. Ajmo pogledamo mi šta ovde valja. Ajmo pogledamo mi koliko smo mi dali pametnih ljudi koji su svetu nešto napravili. Sad imaš ti nekog stav, da, znači možda onda peva, znači kad progovori na stranom jeziku, bolje da ne progovori. Ovaj, ali šta, kakve veze? Ajmo mi da se bavimo time kako Srbija da krene se razvija, kako budu veće plate. S obzirom da glasa, pa vam će glasa nekog drugog, ma to je njegovo pravo, daj mu samo šansu da čuje ovog drugog. Pa će narod sam da izabere komu odgovara. Nije to ništa strašno, evo ti ima to kako hoćete po svetu. Ali ima ovaj deo ovdje, kako ćemo mi, kako mi da kažemo čovječe, sramota je da daš 8 miliona evra za fabriku Čačku, koja će plata bude 300 evra. Kako, dakle ti ideja bi za to? Ne može to. A znate što ljudi kažu na to? Sad, evo, zvolite vi, nismo još. Nisam. Kažite. Ovo, pošto nisam zlogradan, ali za mene je ovaj, vrlo poražavajuće da nisam prebrojala, možda ima 30 ljudi. A to ovice ti ono, gdje tri vidi? Nema vez. Kao vaša podrška, ja sam isto inženjer koji vidi. Što si znam, ali dobro. Ove, kako je moguće da vi ništa niste mogli da učinite, da više ljudi, da im otvorite oči? Pa dobro, polako. Traje već godinama. Pa traje će još godinu dana, pola godina, ne znam kako će. Mislite da će još toliko? Pa neko to možda zna kako će, treba pitala. Ne može niko, ne. Nisam ni mislila da li će Vučić da ode, da ne ode. Nego da li je vaša greška da više ljudi obavestite, kako da vam kažem? A dobro, ja vam kažem, znači... Ostek male, po meni mali korac. A u jednom odboru, ono da kažem, odbor ne može da bude više od 20 ljudi operativno da bi radio, to je broj jedan. Znači, može se napraviti tribina sa 100 ljudi, možemo da, mislim, sve može. Mi smo nas bili u Požegi, pa smo došli ovde, pa ću sutra biti na mom Vračaru, kakve to vez ima? Znači, Zoran Đinić išao po Srbiji za 5 ljudi i pričao s njima, misli da bi im prenao neku poruku. Ja da, vi to planirate, to mene interesuje, da bih ja imala nadu. Pa jest, pa mislim, ovo nam kažem, znači, svaki dan razgovaram s ljudima da li na ulici, da li na tribini, da li ćemo preko, ne znam, mreža, kako ćemo doći do njih. Ja, meni je fantastično da ja nijednog čovjeka u svom okruženju ne poznajem koji podržava Vučića, a ispada i svi glasaju. Pa dobro, meni fantastično. Ljudi, morate shvatiti jednu stvar. Podržavaju, kako ne. Znači... Ne, mom okruženju ne. A naravno. Mom podržavaju. A dobro. Su iskreni. Odakle ste? Ne, mom okruženju zaista. Mom podržavaju Vučića. A dobro, sve zavisi. Pa podržavaju Vučića, pa što se zavaju? Ja znam malo ljudi koji glasuju za Vučića. Dakle, ne znam nijednog. To nema veze. Imate ljude koji... Znači, vrlo to prosto. Od starijih, od 65 godina odnosi 12 prema 1 glasača za Vučića. 12 prema 1. Kod mlađih od 35 prema protiv Vučića. Ja znam sve brojeve, meni broje dobro idu, tako da... Šta mi treba da radimo? Mi treba da ubedimo prvo da treba izaći na izbore kad dođe vreme. I mi smo većina. Ne zaboravite, u ovoj zemlji milion ljudi otišlo za ovih 20 i nešto godina. To je jedna strašna rupa koja se napravi. Znači, moja generacija ima decu koji su na stranstvu. Moje dvoje, dve starije čerke su sa majkom u Londonu. Neće se vratiti u ovu zemlju, moj veliku žalost. Neće. Što si, ne mogu da veruju što se ovde dešava. Ali, znači, to su neka deca koja treba sutra da vuku ovu zemlju napred. Tako je. To je realnost. Ja se zvijem, s kog razloga ima ovakvu podršku u Evropi sve? S kog razloga? Pa ja mislim da su dva razloga. Jedan je, pošto opet je nešto za Kosovo da će potpiše, ali taj razlog postaje polovično sve manje. Ja mislim da on čovjek, povijete vi, i tome onda se neko nuti kaže, evo sad Đilas priča anti-evropsko. Što anti-evropsko? Ja ne razumem to uopšte. Znači, rekla Angela Merkel pre neki dan da treba da naprave politiku tako da dovedu još više ljudi van zemalja Evropske unije, u Nemačkoj su im potrebni kvalifikovani ljudi. Da li je to lekar, da li je profesor, da li je vozač autobusa i zavarivač, nije bitno, potrebni su im svi. Njihova je to politika i njihova je legitima to politika. Politika naše države treba da bude, da napravi takve uslove, ljudi ne ide. On je u Rumuniji rekao, aha, odušli mi svi lekari i sestre. Biće plata lekara 2700 evra, sestre 900. Izračuno je, do Nemačka ima 3500 i da mu sviši isplati da ostane. Ovo je nas ubedio da za 700 evra će lekar da ostane. Ma neće da ostane. Tako da on je idealan čovjek. On pravi ovde takvu državu da jedan dobar deo ljudi koji imaju kvalitet odu odavde.
Sve su te zemlje srećne kad im dođu naši ljudi koji znaju posao. Znači, to je jedna stvar. Druga je ekonomska. On daje čovjek subvencije tim firmama koje otvaraju ta radna mesta za 300 evra. Pravi od nas neku novu kino od 15 godina i jer te radne snage. Drugo, nemoj da se mi lažemo, svaka ima svoj interes. Ta je mali deo je bitan na nivo ljudskih prava i sloboda. Ekonomija, biznis, to ih interesuje, pare. Znači, izvinite, u Beogradu Francuzima je ova vlast dala gradska da prave deponiju, spaljonicu otpada, koju ćemo mi da platimo 1,5 milijardi evra. U vreme prethodne vlasti, napravili smo projekat, to košta 200 miliona. Pa čekaj, kako sad milijardi? Što da bi mu onaj, kako se zove, Macron, ga potapšu po ramenu? Što dajmo mi naš aerodrom Francuzima? Ne znamo sami da vodim aerodrom, šta? Potrebi su vam Francuzi. Ja recimo volim, ja mnogo volim da putujem Air Srbiju. Volim da moje zemlje imaju kompaniju, se zove Air Srbija. Mene je nekako lepo kad vidim tamo piše ono Srbije. Dođem neki aerodrom u svetu, obilazim tu svoje decu u Londonu i piše Srbija. A što moram dajem Arapima 60, 70, 80 miliona evra? Šta će mi oni? Pa mogu ja sam da uzmem te avione, koji će mi oni djavo? Ništa nisu dobro. Zašto rada? Znači on čovjek, on dođe, treba nam dobro odnos sa Kinom, treba nam. Pa ne znači da potpišemo 4 milijarde evra kredita sa Kinezima da rade infrastrukturne projekte bez tendera njihove firme. I svi ga volu. Pa kako ga ne volu? To ja stalno pričam, pa mi onda opet zamerem, onda pretera. Bio neki, znači ga Ludi Milojko, nije baš, alaj. On neke pare čovjek dobio, išu u ulicu i samo dijelio te pare. Kogo dođe mu daje u crvenu. I svi ga vole u selu, tako je ovaj naš. Kogo dođe, on kaže, daj mi još milijardu kredita, evo ti posao rade. Aj ti otvori fabriku, daću ti ja pare. Čekaj bre, stani. Ti si sa Orbanom najbolji prijatelj, on ti go zid bre, između nas i Mađarske. I pri tome stoji se na granicu po 5 sati sa tom Mađarskom. Čekaj, kako smo prijatelji on? Kako smo prijatelji, ne razumem. Sa Erdoganom smo prijatelji neviđeni, mnogo na Turska pomaže, njihov izvoz porast u Srbiju, ne znam koliko puta, naš izvoz kod njih se smanjuje. Pa mislim, sa ovima ima mali problem. On je prijatelj svima osim svom narodu, to je jedan minimalni problem. A svoj narod drži zarobljen u toj medijima i u tim ludilima u tome što radi, i to je tako. A opet sam kaže, ne vredi. Ne vredi, on čovjek nema većinu. Nema. Na RTS-u se pojavi, što reče Borko malo pre, da se ovaj Obradović pojavio na RTS-u juče, kad je oslobođen. I priča 45 minuta, što je logično da priča u sve ovo. Da Srbija čuje to malo. Pa ne mogu Nebojša Stefanović da ostane. Ne može Ana Brnović da bude premijerka ove zemlje. Žena dve rečenice ne može sastaviti, mislim. Kako će bude premijerka, mislim. Ja najviše volim nju kad vidim na televiziji. On svaki put kad progovori, mi porastamo 1%, mislim. Ja ne verovam. Znači, nemojte, samo dajte da gledamo realno. Kao što sam i počeo, mi ću završiti. Super je autoput. Neko otvara mostove. Evo ja sam jedan u Beogradu otvorio za Novu godinu tako što smo u ponoć pustili vatromet. Niko nije govorio, niko se nije slikao i narod prešao peša. Neko će otvoriti 15 godina autoputa, sve sa pesmom autoputu, mislim. Sad dobro, okej, kakvi to vezimo. Otvori kako mi treba, važno put ostane. Nekada. A da imamo mi šta to košte, šta možete promeniti. Ja vam kažem, politika je da neko kaže, čekaj bre, 45 minuta se one rampi, šta si išao džavu auto puta, ništa ne koristi. Daj napravimo dve montažne rampe, bre, da narod ne čeka 45, da čeka 10 minuta. To je politika. To je politika. Kažem, ajde vidimo šta nam treba, šta nam ne treba, dajte pare u ljude, bože. Pa ko će da nam daj nekciju za 5 godina, misli, pa svi će da odu, misli. Čekaj, da to da menjam. Te stvari na meni. Šta vredi što naprave klinički centar u Nišu i slikaju se tamo svi živi, kad 10 neurologa otišlo, 9 otišlo. A kome, šta mu vrede, skeneri, šta vredi sve kad nema ko da radi na njim. Daj to da menjamo ljudi, daj da vratimo tu neku decu. Što neki će se vrati ako imaju uslove, bar ne mora budu čak isti kao tamo. Daj to da menjamo. I da još jednu stvar vam kažem, ja verujem u ljudi, dalje, bez obzira na sve. Samo mi treba ponuditi, evo, ja ću vam dati jedan primjer. Beogradski aerodrom, pre sam poredio sa Beogradskom železničkom stanicom, sam više nemamo železničku stanicu, pošto je genije srušio stanicu, to niko nikad na svetu nije uradio, ima stanicu u centru grada i da je ukineš, mislim, to nevjerovatno, a kad može most u park, može i stanicu, ne znam gde.
I onda je ta željeznička stanica bila prljava uvijek. Evo sad je autobuska malo bolja, tako. Ja kažem, čekajte, pa sad avionima putuju isti ljudi koji putuju autobusima. Isto košta karta sa tim nekim low cost kompanijom, isto vas košta. Samo što aviona možete jednu torbu, a autobusom možete u Švedske tri torbe pa idete autobus. Naravno u Beograd je sve čisto, niko papirić ne baci. Na stanici je prljava. Napravite da izgleda isto kao što izgleda, da bude čista. Pa neće vam niko baciti papir. Hajmo prvo mi da damo ljudima nešto, pa da ljudi traži. Država da nešto, pa da traži. A nemoj da mu daš penziju 20.000 dinara i da kažeš treba sam da kupiš lekove. Kako će kupi lekove? A ljudi stari glasaju za njega zbog medija se plaše promjena, to je poznato. Oni misle da negdje stabilnost, sigurnost. Kakva stabilnost? Ja sam na početku pitao. Kakva stabilnost? Šta je ovdje sigurno? Se plašimo svi kad nam deca vojče idu negdje da ih neko ne prebije kad se vraća. Jer se plašimo će neki ludak da vozi sa 2,5 promila alkohola u krvi pobije ne znam koliko ljudi. Pa plašimo se. Jer se plašimo će moći kupiti drogu na svakom čorku. Pa plašimo se. Jer se plašimo za radno mjesto će dostane. Plašimo se. Znači kada je nesigurno se, ajde okrenemo to. Vidite kako se pojavi energija u ovoj zemlji. Koja će da pozitivno ispomine. Hvala vam puno na vremenu i na pitanjima.